Dobro, došli na moj YouTube kanal. Šalim se malo. Dobar dan, pomaže Bog svima. Kao što sam obećavao, znači zadnjih mjeseci, da ću malo da pričam o ljubavi i nekim lepim i vedrim stvarima, jer je bavljenje politikom i religijom dosta zamorno. To je jedan vrsta podviga, što kaže sveti vladika Nikolaj, služenja narodu i sveštenstvo i političari i državnici. Neko shvata politiku kao zašićarđijske neke, što se kaže, kombinacije da se obogati na mufte, na neke... Mislim, dobro, to smo vidjeli u bivšoj vlasti. Vrlo jasno, međutim današnja mladina se toga ne sjeća i tako. Pa ću ja, izvinite me, još uvijek ne mogu čisto da pričam sad o ljubavnim temama, nego ću pričati, trudit ću se o njima, ali sve zajedno neke aktualne teme za ljude koji me znaju, pre svega i ove preko Facebooka prijatelje i... Tako neke, malo da se ispričam, pa ko ima živaca nek sluša. A na kraju ću navesti, pobrojati teme i u naslov ću da stavim šta sam sve potkačio koje teme. I tako, ljubav u doba korone, na primjer, vrlo rizično. Šalim se, mora da postoji, ali evo, možda neki savjeti da dam za ove mlađe. Pošto će korona kada se završi, nadamo se srećno. Da pomenem, mislim, najaktuelnija tema... Što sam naveo u tekstu, napisao sam u vezi ovih protesta tri teksta i tri video snimka sam snimio sad ova posljednja. Ali sam se malo zamorio i vidim, kucam u Google ova dva dana, nisam gledao vesti i vidim nema protesta, nemam. Ja kucam današnji datum, jučerašnji nema. Kao da se ugasio protest. Boško Obradović kao kaže, ovo je zatišje pred buru, opet preti, ne zna ništa drugo i tako. To su nebitni likovi. Isto sam potkačio jednog manje bitnog lika koji pravi mnogo galame, a nije nešto naročito pametan. I nije svešteno lice, a nosi mantiju. Raščinjeni monah Antonije koji... Tako, protestuje već godinama i za šta treba i za šta ne treba, ne živi u manastiru, ne pripada nijednoj crkvi, ali to ćete detaljnije pročitati u mom tekstu. Nego je ovo interesantno novo, što kad sam objavio to na mom Facebooku, link za taj tekst i ukratko sažetak, početak, toko sam doživio napada i mrzitelja ovih ekstremnih pravoslavaca. Ja koliko pamtim, mi nismo imali u Srbiji nešto preterano teroriste osim Crne ruke i Gavrila Principa i ako je Miloš Obilić ubio Murata na Kvarnjaka, onda je to isto neka vrsta terorističkog ili atentata. Dobro, ne imamo pištolj čovjek u ono vreme i naš pa je morao da sa nožem, mada novi istoričari kažu da to nije tačno, da je to bruka i sramota i da to nije tačno da je Miloš Obilić ubio Murata u borbi. Sve o svemu, ovi moji prijatelji kojih ima puno ekstremnih pravoslavaca, ali ne ekstremnih u ljubavi prema Bogu i bližnjemu i prema Srbiji i Srbima, nego u mržnji.
Znaš, u zabludama su ekstremni. E tako. Ja stvarno, malo sam nešto odgovarao, ali to ide u nedogled. Oni pišu nadugačko, naširoko. Uglavnom, taj monah Antonije i ti neki mračni pravoslavci, oni se bave samo tim zaverama, bave se satanom, šta satanisti rade, šta masoni rade, ponavljaju po 100 puta te negativne reči, sami na sebe navlače demone i tako opsednuti njima, oni nemaju šta božansko i evanđelsko nešto dobro i u ljubavi da pričaju, nego samo o besu i o tom zlu. Oni gledaju samo na zlo i oni su na neki način misionari zla. Ili satanini misionari, umesto da su evanđelski misionari. I svi ovi koji se bave svetskim zaverama, što su stvarno postoje, što ovim što ne postoje, što su izmišljene, svi oni se bave zlom, negativnim stvarima. I većina njih uopšte nisu ni hrišćani, ni vernici, ni ništa. E tako, ali dobro, možda će ovaj video sada gleda neko ko nije vernik i tako. I ovako, lično što se mene tiče, opet sam došao u fazu da ako budem tražio devojku ili ženu, pošto sam vernik, želao bi opet da bude iz crkve neke, odnosno da bude vernica. Nije bitno koliko često idu u crkvu, ne idem ni ja idem redko. Ranije sam išao češće, ali sve jedno, u duhu sam pravoslavne crkve i pravoslavlja, poštujem i druge ove pravoslavce koji su odvojeni od Srpske pravoslavne crkve, ajde, ali ipak ih poštujem i oni su neki pravoslavci, u nekim stvarima su bolji, u nekim stvarima su gori, nije sad to bitno. Uglavnom, kako vi, što momci, što devojke, znači, ako želite neku ozbiljnu vezu, znači, morate se slagati u nekim stvarima, u nekim pogledima životnim, prema ljubavi, prema religiji, prema politici. Znači, ako se politički, na primjer, dosta razlikujete, nezgodno je održavati vezu, tako. A isto postoje i ove nacionalne barijere, pošto su razne nacije raznih vera, neke nacije su istih vera. Na primjer, ako pravoslavni Srbinu uzme pravoslavnu Ruskinju, to je skladan brak možda bude. Mada, s obzirom da Ruskinje su malo labilne što se tiče vernosti, hoće da se razvedu, dosta razvoda kod njih procentualno. I sad, međutim, ako uzmete, na primjer, muslimanku ili uzmete Hrvaticu, katolkinju, onda to bude problema. Plus, treba se venčati što se tiče crkvenog venčanja. Što se tiče građanskog, tu nema problema, to se ne gleda na veru, ali, na primjer, ako ste vernici, gde ćete sada se venčati? Sad jedan mora da popusti. U jednu neku crkvu morate. Sad ima neki pravili su kompromis pa se venčaju u obe crkve. Ima jedan slučaj jednog biznismena iz Amerike koji se vratio, da ne pominjem ime, a i ne znam da li 100% tačno, a možda sam čak i pročito od njega u intervju, pošto on pravoslavac Srbin, on je uzeo Mađaricu. I sad venčao se s njom i u pravoslavnoj crkvi, srpskoj. A pošto je ona Mađarica, ali nije katolkinja kao što su Mađari, nego budista neki, prešla u budizam. Onda se s njom on venčao i u budističkom hramu. Znači u obi crkvi. Ali to je malo šizofreno i to je malo... Sad zavisi, ako su ljudi dosta tolerantni, možda mogu se uklopiti, ako je velika ljubav i iskrena i slažu se.
ali obično je to smetnja. E sad ja vama, pravoslavcima, predlažem da ako uzimate sad za ljubavnu vezu, ako ste još mladi, tu sad ne morate puno da gledate na to, ali na primjer za brak ili za neku dužu vezu, ozbiljnu, ipak bi trebalo da ste u duhu slični, da ste onako iste vere slične. Ili da prevedete dotičnog partnera ili partnersku u pravoslavlje. A ne možete ako vi niste jaki u veri ili ako ne umete na lep način da mu prenesete pravoslavnu veru. A ako vama to ništa ne znači, on je jači u veri njegovoj, on će vas usisati i odoste vi prestao da budete pravoslavni, posle će vaša deca biti druge vere i zaboravit će i srpsko poreklo i tako. Tako da to je utapanje. Ali dobro, ovi naši koji su otišli u inostranstvo, dosta njih je promenilo veru. Otišli ovi na zapadu u katolike i protestante. Samo u Hrvatskoj je mnogo Srba nakon posle ratova 90-ih čak prelazilo u katoličanstvo da bi ostalo tamo da živi na miru. Sad drugo, šta bih teo da vam kažem, znači sad, neovisno od ove korone, postoje materijalni, finansijski razlog raskida ili spajanja nekih veza iz interesa ili gledanja, kao što mi muškarci gledamo na ženama, njenoj i ove duhovne osobine i emocije i njeno telo, kako izgleda i njeno lice, da li nam prija. Tako i one gledaju kod nas, muškaraca, ali one ne gledaju toliko fizički izgled. One su u nekim stvarima duhovnije i pobožnije i praktičnije, iskrenije i vernije od nas muškaraca, žene. Tako treba da učimo malo od žena kako se voli, šta je to ljubav. Ali evo, one nisu, da kažem sad, materijalistkinje, čak i ove vernice, ili sponzoroši, ili kako smo ih zvali u 90-ih, ili ove, kako bi se sad reklo, nisu starlete, to je već profesionalno, nego ovako, devojke koje vole da momak ima, one to gledaju iz praktičnih razloga, na primjer ne možemo ih osuđivati, jer ona gleda, ako želi samo avanturu, one stvari, mislim, ona, da ne pominjem sad koju reč, njoj nije bitno, znači samo da se svidiš fizički ili emotivno, tap tap dva, tri puta jednom ili nikad više i tako dalje, ali ako ona je s tobom se upoznala i ona sad gleda koliko si ti sposoban da zaradiš pare, koliko si ti vredan, koliko se boriš, i ona to gleda, ne možemo reći da su one materijalisti i da nisu duhovne, nego ona malo praktičnije to gleda žena. Ona je domaćica sutra i majka i ona gleda šta ćeš ti da doneseš da ona skuva ručak za tebe i nju i za decu. Šta ćeš ti da zaradiš da deca obuku, da kupe knjige za školu i tako. Tako da, muškarac, nemojte da grešite kao ja, da idete od jedne do druge i da grešite na istu foru padate i zbog istog razloga vas ostavljaju. Znači, materijalno je vrlo važno jer se žene na to privlače
kako da vam objasnim, na sposobnog muškarca. Sad, i ako nemaš, ako si trenutno siromašan, a boriš se, i ona oseti da ćeš ti sutra zarađivati dovoljno, ona će te podržavati i čekaće. Ali to ima granice. Ako ona vidi da ti kilaš, da ti se ne radi, da te mrzi ovo, ono, da aj ćao, ide kod drugog. E sad, ima ova varijanta, što sam teo da kažem. Kažeš, vole momke koji imaju pare, pa nije uvek takav slučaj. Na primjer, evo primjer, ako momak ima pare koje nije on zaradio i stekao, nego tatin sin, pa mu tata daje i kola i pare. Znaš, one će, prava žena, može da izađe sa takim momkom i da bude neko vreme u vezi, nekoj neozbiljno ili nešto, ali ne vole one tatine sinovi, one vole nezavisne, sposobne muškarce. Ove malo pametnije žene i kako bi rekao, zrelije. One vole da ti nisi neki bogati naslednik, nego neke se udaju zbog toga, ali na primjer, kad pogledamo ove zrelije devojke i žene, one ne vole to, one vole da si ti svojim rukama zaradio, da si ti sposoban. Ili, gledaj, ti ćeš, tata će, neće doveka ti daje pare, razumiješ, tata možda bankrotira, onda ti možeš da proćerdaš i potrošiš sve pare tatine i imanje, a ne znaš da zaradiš. Pa onda tata će da umre jednog dana, šta ćeš ti posle, bez ičeg, kako ćeš, ti ćeš da trošiš, ne znam. Onda se stvarno zaljubila u pare, onda ona te ne voli, i sad da si ti taj taten sin, ona neće voleti tebe, ne pruža tebi ljubav, nego voli tvoje pare i tvoje imanje, ono što imaš, tvoje nasledstvo. I u trenutku kad, ako bi ti izgubio to na kocki ili potrošio nekako, nešto se zadužio ili nešto, nemam pojma, ona bi te odmah ostavila. I sad ima tih brakova iz interesa gde nema prave ljubavi, gde oni žive i imaju decu i podižu decu, ali to je više neki interes bio, i sad oni su izrodili decu, ona malo porasla i oni su sad navikli jedno na drugo, iz navike su zajedno i sad neće po stare dane da se razvode. I onda tako, eto. Ali ja bih voleo, dobro, sad ne znam da li ću ja da se ženim ili da ću, nemam neki motiv sad da tražim ženu neku, ali kažem za ove mlađe, ako želite da imate brak iz ljubavi, onda interes mora da je na drugom mestu. Drugo, ako gledate samo telo, ovo govorim sad za momke, mislim žene, i same po sebi ove devojke, to znam iz dugog iskustva, da one ne gledaju baš toliko na telo muškarca, nego rekao sam vam nove osobine, da je vredan, sad poštena devojka gleda da si pošten, dobar, ovo ono, sposoban da zaradiš sam svojim rukama i mozgom, da je zaštitiš onako kako, hrabar da budeš, da u društvu se on osjeća zaštićeno, da je kod kuće se osjeća se zaštićeno i tako. E sad, kod nas muškaraca, mi gledamo previše na telo žene, mi muškarci. Odmeravamo noge, ovo ono gore dole. Sad ove žene se, ove silikonke, sve se prave i viste po kalupu, ove veštačke žene, ko gumene žene. Tako da, to je glupo, misli, totalno biti s takvom nekom plastičnom ženom ili gumenom. Nego je lepo kad su žene različite i kad svaka ima nešto svoje.
I ja vam preporučujem da, mada to dolazi s godinama, ovi mlađi oni gledaju na lepotu telesnu, ali dobro i neki stariji gledaju. Ali mi, ovi koji smo vernici, kao duhovni ljudi, živimo po duhu, mi moramo po duhu i da tražimo svog partnera, ovog ljubavnog i bračnog. Ako hoćemo skladan hrišćanski brak iz ljubavi. Ili, ako ste manje vernici, brak iz iskrene čiste ljubavi, kako bi rekao, prave ljubavi. Onda nemojte, kad tako krenete da tražite za to, onda pustite telesno, nemojte tražiti sad, nemojte gledati prvo na telo oko žene, niste ni vi savršeni ili šta ja znam, možda i jeste ono trenirali pa ste sportski građani i tako. Međutim, ako želite hrišćanski brak iz ljubavi, onda ne gledajte na telo žene, nego na dušu. Znači, ako hoćete takvu ženu za ozbiljnu vezu, devojku ili devojku, onda pazite da je gledate, nemojte da ona primeti, a nemojte uopšte da je odmeravate ono gore dole i tako nešto, mislim. Ona će se sablazniti i pobeći će od vas. Onda za te stvari tražite neku ovu vetropirku, neku za avanture ili tako. A za ozbiljnu ljubavnu vezu, pre svega gledajte u lice. Da vam je lice njeno prijetno i onda polako dalje. Ne morate vi da znate sve šta se krije iza njih, da je što pre skinete tamo posle. Da vidite odmah, kao da ste na stočnoj pijaci, pa kupujete stoku, ne. Nego polako izvedete na piće, šetnja, znači samo priča i lice u lice. E, posle, vremenom, ako se veza uozbilji, onda polako dolaze ostale stvari, kao pojačavanje duhovne ljubavi. E, sada ne pričam u detalje, neću to da pričam zato što mogu deca da ovo slušaju, pa te stvari nije lepo da pričam. Mislim, kao što sam studirao da možda sam mogao postati veroučitelj, pa dobro, to je za ove osnovce, njima ne, ali ovi u srednjoj školi već tamo negde četvrta godina veronauke, ako u srednjoj školi, to već možda i možete da im pričate, oni su već zašli u te ljubavne veze i tako. E sad, ima na jednom pravoslavnom forumu, na primjer, pitao da li može da vežba sa svojom devojkom kama sutra, onu tantra jogu. I sad, to je kao neki duhovna neka praksa, isto meditacija, ovo ono. I one stvari. I ja čitam i ne mogu da verujem, oni mu odgovaraju kao ovi pametniji članovi, svi nešto filozofiraju, niko ne kaže onu suštinu i ono glavno. A to je da naša crkva i uopšte hrišćanska crkva ne blagosilja seks van braka ili pre braka ili to se smatra kao blud i preljuba. Međutim, to je ono što bi trebalo da bude, to je ono savršenstvo. Ono, ali nikad ne može čovjek biti savršen, znači mora u nečemu da greši. Ako se pridržava toga, pa ispuni, on će da greši na drugoj strani. Ići će da se kocka ili će mnogo da puši cigare ili
će da pije. Znači, šta ti vredi muž koji ti je veran ako pije non stop u kafanama i s prijateljima i tako? Ili ne mora ni da pije, nego provodi vreme, ide s njima na futbal, na utakmice, nikad nije kući. Šta ti vredi, a ne znaš ni da li ti je veran. A i da jeste veran, šta ti vredi kad nije kući sa ženom i decom? Znači, ono, problem je. I tako, malo sam vas tako nabacao neke ove teme za razmišljanje. Ajde ovde uzgred da kažemo, što se tiče ovih aktualne teme, još pa da završim, vakcine. Pričao sam malo nešto u prošlim videima, vrlo je pipava tema. U Gatesove vakcine slabo ko veruje, vrlo je rizično, narod neće. Međutim, Vučić uzima iz Rusije vakcine, naručuje, tako je najavio. Nije rekao tačno koja zemlja, ali zna se da je Rusija prva završila vakcinu. I ja ne verujem što neki naši misli, ka, vakcina, vakcina. Prvo, nije važno samo omot vakcina, ona plastika, nego je najvažnije sadržaj vakcine, šta će ti ubrizgati u telo. E sad, ne može biti ista Gatesova vakcina i Putinova iz Rusije. Kome više verujete, mislim? Zar nije dokazala Rusija i Putin da, pogotovo ova Putinova Rusija u zadnjih 20 godina, zar nisu dokazali da su nam prijatelji? I sem toga oni vakcinišu svoj narod. Da li bi Putin pobio svoj narod? Koji je, ili čipovao, koji je patriota, ekstremni, ono, kako bi rekao, ono, kako, ne znam kako da vam objasnim. Plus, da te vakcine uvaljuje Srbima, da ubija i Srbe, ili čipuje, a znamo da čip dolazi iz Amerike. Znači, ne može da dolazi iz Rusije. I da li bi Putin uvalio Vučiću neke nebezbedne vakcine da potroji Srbe? To teško verovati, jer Putin je uvek u srpski narod bio i ostao. Znači, brani nas na svakom koraku već 20 godina i pre toga, kad nije bio predsednik. Tako da ako uzmemo ruske vakcine, onda smo se spasli, ja mislim. Nemamo drugog izbora. Ili da se ovo bore ljudi ako izađu na proteste, ili nekako drugačije preko crkve traže izuzeće od obavezne vakcinacije u ime verskih razloga, što je potegla Ruska pravoslavna crkva, ali ne znam da će Putin da im odobri to, pa da na osnovu vere i informisanosti izbignete vakcinaciju. Ali, opet kažem, ne verujem, ekstremno glupo i nenormalno je verovati da Putin hoće da pobije svoje Rusije. Ili potruje. Nemoguće, jednostavno ne uklapa se, nema logike. Ali dobro. Neki kažu isto, Putinove vakcine ili Gatesove vakcine isto. Amerika i Rusija isto. E, Srbi moji, jako ste pametni. Mislim, ti nazovi Srbi. Mislim, jesu Srbi, ali su naivni. Mislim, totalno, ono, tako me jedan drugar blokirao na fejsu zbog toga. Što on veruje da će Putin da pobije svoj narod, a ja ne mogu da verujem, i on se naljutio, psuje i blokira me. Mislim, psuje on po svom fejsu. Sreća nije po mom. Nebitno. Koga šiše, mislim, objašnjavao sam mu 100 puta, ne može da ukapira ništa. Nema veze.
Tako da, to bilo to. Ja, ne pričam, kako sam o te, ne pričam, ne, nisam puno gledan na YouTube-u. Mislim, neki video snimci mi imaju dosta pregleda, ali većina nema ni 100. Tako to ćete možda i videti, tako da, ali ja pričam za svoju dušu i za onaj mali broj ljudi koji sluša, a nikad se ne zna, uvek može, što kažu, da eksplodira kanal i da nagrnem veliki broj pregleda. Na primjer, ako vas izreklamira neka novinska kuća ili neki jak medijski sajt koji neki vaš video postavi na svoj sajt tako ili objavi negdje. Nema veze. Malo treba poradim na marketingu i na kvalitetu mojih video snimaka i ali nekako ne trudim se previše ili sam malo glup, ne znam, malo nisam, ali nije mi to prioritet. Pre svega mi je da pročeska mi, kažem, nešto, pa neka je mali broj ljudi, nije mi bitan broj, nego kvalitet. Jesi, ne kažem sam ja kvalitetan zato što imam malo pregleda, ali činjenica je da neke ozbiljne teme ili pravoslavne na YouTube-u se jako, jako malo gledaju. I one najinteresantnije do 10.000 pregleda maksimum. Nemaju, za nekoliko godina ne mogu da skupim. Tako da, šta da radim? Ako bude, imam i komercijalnije video snimke koji imaju više pregleda i tako, kad mi bude trebalo komercijalnije, ja ću da snimim. Tako, sad sam pokušao malo kao da skrenem sa ovih ozbiljnih tema na temu ljubavi, mada ljubav je isto ozbiljna tema, nemojte olako da shvatite to. Prolazi vreme, a na primjer vi švrljate, lutate od jednog do drugog, ne znate šta hoćete, ne znate kakvog muškarca hoćete, ili muškarci ne znaju kakvu ženu hoće i devojku. Trebate da znate šta hoćete, ne sa svakim da se smuvate. Ali dobro, ovi mladi i ja kad sam bio, želili smo da što pre steknemo što više iskustva, ali ne ide to tako. Nije bitan broj partnera, nego je bitno kvalitet tih veza. I onda tako možete da uđete u brak neki stabilan. Ovako sa švrljenjem, ništa. Ostaćete neoženjene i neudate. Niko neće prevrtljive žene, ili ćete imati problema u braku, varaćete svog partnera bračnog i možda i on vas i tako, nije našta to ne liči, ne znam, haos. Tako, eto, nešto sam vam malo nabacao, ne zamerite ako sam nešto lupio, mogu sam i bolje, ali eto, za sada toliko. Pa se čujemo nekom drugom prilikom, pogledajte opis ovoga videa niže, pročitajte i tu su moji kontakti i pridružite se grupi, pogledajte blog i tako. Zapratite kanal ako možete ili želite i pogledajte druge moje video snimke na njemu, ako imate neki pregledajte, sve jedno. Znači, nisam pominjao sad ove mere korone. Sad je ovo uvedeno, petro ljudi valjda na jedno mesto smeju da budu. Ali opet možete prošetati sa devojkom, momkom, sa ženom, mužem, možete da... I tako, mislim, ovo sam uopšteno pričao
za neko vreme posle ove najezde korone, pa da kad počnemo opet normalno da živimo. Da, eto, pošto, eto, smanjene su kontakti sa ljudima, druženja, i šta ćemo, onda moramo preko interneta većinu komunikacija da vršimo, a globalisti to koriste da nas još više upoznaju i kontrolišu i prouče i iznađu nam možda još nešto još gore od korone ili... Mislim, pričao sam to u prošlim mojim videima, neću sad da kvarim ovu ljubavnu temu. Kako je, tako je, mislim, nisam neka funkcija nigde da bih mogao nešto posebno da utičem, niti imam veliki broj pregleda i pratilaca na YouTube-u ili veliki broj, dobro, članova grupe na Facebooku mi je skoro 3000, ali opet nisu mali broj aktivan. I čitalaca bloga isto tako neki mali broj, tako da ne mogu puno toga da promenim. Shvatamo sve više koliko sam nemoćan. Odnosno, imam moći, ali male moći, kao neki mrav. Možda podigne dosta, ali ne može baš sve. I tako. Pa, s Hristom u bolje sutra. Pozdrav svima i sve najbolje. Živite za ljubav i srce nekom kaže, ali i um isto. Razmišljajte i osjećajte i razmišljajte. Pravite harmoniju, ravnotežu. Jedno i drugo koristite. I tako sa voljom i dušom hodite tako. Po instinktu, osjećaju i tako šestim čulo, nešto kako bi rekao, neke misli. Imate neki osjećaj ko vas voli, ko vas ne voli, osjećate, bez obzira šta neko pričao. Znate gde se osjećate lepo, s kim se osjećate lepo, prijetno, a s kim se osjećate neprijetno. Može onda vam priča 300 puta da ponavlja volim te, najlepša si, divim ti se, a ti se ne osjećaš prijetno, nešto ti smeta. To nije prava ljubav, nije to ta vrsta ljubavi koja tebi treba, čim se ti neprijatno osjećaš. A ako ti prija, to je znak. Možda ti priča o kako se kuva supa, a tebi prijatno. To je ljubav već, to se već osjeća ljubav. I da možda bude nešto. E tako, ljudi moji, možeš priča o futbalu, a tebi lepo da ga slušaš. Znači, prijetno ti, nema veze šta priča, nego bitno šta osjećaš. Mislim, bitne su i reči, ali mnogo bitni duh koji osjećaš. Tako, ljudi moji. Ne zamerite čika vladi, a ovi stariji ne zamerite ako sam vam ja malo nešto popovao ono što vi već odavno znate bolje od mene. To sigurno da mnogi znaju bolje od mene, ali eto, ja sam teo malo još da ispričam nešto, pa sve najbolje svima i neki ljubav sa vama i da preživite svoj život u ljubavi. I ko može u pobožnosti. Ali i pobožnost zahteva ljubav prema Bogu i prema ljudima na prvom mestu. Znači, Božja zapovest najveća je ljubav. To nikad ne ispuštajte iz vida, to vam je najvažnije. Važnije je od nekih napisanih kanona i dogmata i koje neko pogrešno tumači, neko malo bolje, ali to je sve komplikovano. To morate osetiti. Ali neću sad više da gnjavim. Ko je gledao ovo cijelo, svaka mu čast i veoma to cenim. Pa vi dole komentarišite ili
nešto, pa ćemo se možda čuti opet na neku lepu temu ili neki novi tekst na blogu. Na silu i putem psovanja, pretnji i nasilja na to ne reagujem. I vama isto preporučujem, nemojte pristajati na ucene, pritiske, da vas neko smara i ubeđuje u nešto njegovo, da verujete na silu. To nije od Boga. Od Boga je samo dobrovoljna ljubav i dobrovoljna vera. Ko vam na taj način priđe, taj je od Boga. Ko vam vrši neki pritisak, ucene, ne, ajde ovo nam, ajde da rušimo ovo, ajde, moramo, satanisti su zavladali ustanak ili neke druge gluposti, to pravi hrišćanin i pravoslavac i drugi hrišćani, to ne treba da ih samo smirenje, bez panike. Smirenje, ljubav, radost u Duhu Svetome i to je Gospod, to je put do Gospoda. Ništa ovo sila, ono prisila, psovanje, vređanje, pljuvanje i ono pretnje. Čim vidite takvu atmosferu, bežite. Izađite na protest, osjetite mržnju, negativnu energiju, psuju, psuju, deru se, bučni su. Sklonite se, bolje se sklonite. Biće tu i nereda i tuče i bolje da se sklonite. Ako je protest miran, puštaju se neke lepe pesme ili neka manifestacija, koncert, to okej. Okay. Ili neki politički miting, ali da nema mržnje, onda okej. Okay. Ali ovo ostalo negativno, izbjegavajte. To nije od Boga, to je đavo. Tako da to vam je to. E pa ljudi moji, hvala ko je slušao i izvinjavam se, opet sam bio predugačak. Valjda će drugi put biti bolje i tako. Svi koji me znaju, pozdrav svima, sve najbolje i vidimo se negde i uživo posle korone kad prođe na kafi ili negde na sok. Da proštam u park ili tako. Ćao. Sve najbolje. Svima.